Gradonačelnik Vasić na 47. redovnom zasjedanju Skupštine Stalne konferencije gradova i opština potpisao je memorandum o saradnji u implementaciji paketa podrške u oblasti upravljanja ljudskim resursima u 50 gradova i opština u okviru projekta Upravljanje ljudskim resursima u lokalnoj samoupravi druga faza. Mi učestvujemo već u jednom programu povećanja efikasnosti i delotvornosti lokalne samouprave, pre svega mislimo na unapređenje kapaciteta ljudi koji ovde rade, dakle personalnih kapaciteta koje lokalna samouprava Pirot ima, i to jeste nastavak programa. Dakle, želimo da u narednom periodu naši radnici koji rade na raznim poslovima, što kancelarijske prirode, da tako kažem, što sa strankama, budu u toku sa novim znanjima, sa novim zakonskim odredbama koje donosi parlament i da budemo efikasni. U tom smislu ćemo koristiti još jedan program koji će preko stalne konferencije finansirati ambasade i evropski fondovi, i mislim da će taj nastavak saradnje biti svakako dobar za Pirot. Projekat obuhvata nekoliko komponenti. To znači da smo mi sagledali sve procedure koje smo do sada koristili u radu lokalne samouprave i da tražimo prostor za unapređenje tih procedura. Sa druge strane, želimo da se bolje tehnički opremimo za rad, i sa treće strane da ljudi koji to rade na konkretnim poslovima prođu neke obuke, da li su to obuke za bolju komunikaciju, da li su to obuke za bolje znanje zakona. Već ćemo videti šta naši načelnici, šefovi predlažu, koje su to obuke koje naši ljudi treba da prođu. A naravno, imamo i predlog donatora, napravili smo analizu stanja, kakva je situacija što se tiče trenutnih znanja, sposobnosti, efikasnosti, procedura u našoj lokalnoj samoupravi, i napravili smo neku dinamiku kako sve to unaprediti. Projekat finansiraju Evropska unija i Savet Evrope iz predpristupnih fondova Evropske unije za 2017. a realizuje se u saradnji sa projektnim partnerima, Stalnom konferencijom gradova i opština i Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave. Primjena projekta počela je prošle godine i trajaće do 19. decembra 2021. godine.